koliko tebe uopće nerviraju takve stvari, jer pretpostavljam da koliko god imaš fanova, da. Imam i imaš hejtera, i toliko, toliko možda i više ljudi koji ti jebu isto majku. Kako ne, kako ne. To, jel ti ikad nešto iz živce? Kako i šta ne, živce? Kako ne, živci na mene, zavisi kažem ti sve u kakvom sam stanju u tom trenutku. Mm-hmm. Ali generalno ja se nosim s tim vrhunski, jer ja sam u ovome već dugo. I mene od prvog dana, razumije, mene ono, ili me voliš ili sam ti ono smrtni neprijatelj. Kako se zove, tako, a nema sredine, a meni je to više lagano. Ja sad odgovaram svima. Puši kurac, ja kažem puši ti meni kurac. Jo, i onda, jo vas odgovorio si mi. Da, da, i onda ja vas odgovorio kapiram, to su i većinom i djeca i ludaci. Vidi, Maša, evo, ja i ti smo neki kao normalni tipovi. Kad ćemo ja i ti šest na Instagram i jebat nekome majku, lupa sad. Evo lupan, King Mo objavi neku sliku, kad ćeš vidjeti mene, mu napišem majmune, debilo. Adma zna je to neki retard, razumiješ? Ili neko ko pokušava samo dođe u bilo kakav kontakt. Tako da meni je to lagano. Rekao sam ti da nikad mislim nije desilo na ulicu da mi neko priđe mi kaže pičko smrad i to. To se nije desilo, razumiješ? Tako da sve je meni... Kako, pričali smo ranije, dok smo se sjeli malo, dok smo čekali da počne emisija. Ti si sad dobio drugu prinovu, ja isto, ja. Ajmo reći, nedavno. I promijenite to kod čovjeka i postaviš si neke druge prioritete i ciljeve i obitelj ti, ako si normalan, to uvijek kažem, postane prioritet prvi. Kako bi reagirao da ti se vrijeđa obitelj? Jel tu postavljaš granicu ipak? Djeca? Jel se to ikad događa? Ja pitam te zato što smo nedavno imali Hambi, ja neki lik je riknuo na Kladari, a kladio se na parove koje mi... Takve mi je poruke napisao stari, da će mi silovat dijete pred menom, da ovo, da ono, znači ono... To mi se drugaru jednom desilo. Znači ono, gledam jebote, onak, znaš, baš ti onak loše, ti onak misliš si stari, šta radiš? Tipa, to su mi djeca, to je betončina, totalna, ja kapiram i to, ja dobijem blackout, rekao bi, što bi šutra, bi me sramota bilo što sam rekao. Da mi to neko kaže, kažem ti, ovako uživo. Ja znam da bi ga išao kod pupka do grla, sigurno, to nema priče. To da mi napiše, ma laganica, ma piši druže što ćeš, ne interesuje me. Ne može, to jednostavno do mene ne može doći. Jer Marko, da se ja palim na te stvari, ja bi odavno bio u ludaru. Jasno, odavno, jer znaš ti s kakim ja ljudima imam kontakta. Pa da, pa mogu misliti, pa zato te i pitam. Zato totalno što, ono... šizofreni likovi, totalno, znači ono, ludaci, tako meni to lagano. Ali iskreno nije mi se mnogo dešalo toga, jes jednom mom drugu i on je povilenio bio, ali znaš, mora da sad tjebi i on je popularan, poznati. Toga mora da bude. To je dio. Tako posla, je, to je dio posla. Se, tako ali je. Nije jednostavno. Nije, kad nije. Kad se dogodi nije. Ono baš... Da je jednostavno, onda bi to svi radili maše, onda bi to svi mogli išći. I onda bi svi bili vaso. E, jebi ga. To je istina. Zašto si tako brzo nakon poraza i loma mišića išao u onaj meč nespreman? A, on boks meč? Da, baš si bio nespreman. Ba da, totalno. Iskreno, fizički, totalno. Pa mislim, skroz si bio. Ja tebi kažem. I mene prvo čudilo zašto si nakon loma mišića mjesec dana kasnije išao. Katastrofa. Rajta, a čuo sam se s nekim iz tog tima, ne znam koji, neko mi je rekao da ti je ono, baš gadno mišić bilo. Ne, nisam mogu, mogao sam samo da boksujem, da, baš, da. Već kretanje ograničuje to. Da. I što, Marko, što sam lud? Što sam opaljen po mozgu? Što ću ti reći sad važi, ti da si mi sad trener, ti mi nešto kažeš, ja važi i već jutra ja imam drugo neko mišljenje, ja neki drugi plan. Ja sam posle toga onda zakazao bare knuckle meč. Jesi, da. I naši ljudi već vide ono šta je svojim likom, naš vide. Dobro, tu si bio spreman. I onda se tu pokažem. Pa jesam bio spreman, recimo, fizički moj izgled, kad si vidio recimo meni želvu, znači izgledali smo kao slanina i biftek. Jel' tako? Znači, on je, moja majka kada je vidjela, ja mislim, ne smije se pala. Hoće ćeš se ti biti s ovim i kakav je ovaj. Ja rekao, majko, tranquila, ja sam stara lisica. Ali ne govorim se, sorry, prosim, ne govorim samo o fizičkom dijelu. Jes, jes, kapiram. Protiv želve si bio top. Jes, zato što, znači ja se i leži mi ono sranje, znaš, i leži kad ti izgubiš među 2-3 zaredom ili jedan ili nešto, onda ljudi ono počnu srati, onda mi ja ono, u inbox ili privatno kad to, kažem, to, ja to. Kažem ljudi, gle, Vaso je ozbiljan borac, a mora biti spreman. Znači jes, ne možeš iz tjedna... Ne možeš imati lom mišića, rupu od 10 centa tu i onda ići boksat s bilo kim. I ono, baš me čudilo zašto si to prihvatio. Onda kad si išao sa želvom, se mislio jebote, nema me jebat, ono, kako već. Yes. I, ali za taj meč si bio spreman. Iskreno, da, to ti je jedan od najboljih mečeva nešto, u zadnjih par mečeva. Ako misliš da nešto zbog love, vjeruj mi, dobio sam više, mislim vidi, dobra je lova bila, se razumijem, Rusija i boks, ono, sve to super, ali nije meni to na kraj pameti. Ne da sam ja neki milioner, jesam ako su dinari, ako je valuta dinara, onda sam milioner. Ali nisam ja otišao radi love,
Jer to je sve za mene, Maša. Ja volim to. Razumiješ? Si realno mislio da ćeš ga razvaliti? Ma normalno, ali opet kad vidiš, to je veliki lik, mnogo veći od me, to je lik koji boksuje već, to nije to youtuber. Došao sad s kauča s igrica, taj lik se nabada, već radio MMA, radio sam im UFC borcem, isto box match na decision. Sve to ima sve i mene ti to, znaš ko ti to mene poremetilo, Maša? Ja sam ti samo pošao, malo sam ti odspao, ujutro smo ti doručkovali na avioni kući, ja već tražim šta je sljedeće. Ali kapiram ja kad si ti slušao tebe i Sava, da ne smijem neke stvari sebi dozvoliti, jer opet nisam bilo ko, djeca gledaju, ljudi gledaš, moglo bi to a malo... A ti si kuć zaštitno lice MMA. Tako je, ali opet ti kažem... Boli te ne kurac. Bi on, boli me kurac i ne bi bio psiho da sam razmišljao o karijeri. Vidi, meni nikad nije bio cilj, niti je moje bilo da onaj, da budem neki šampion, da budem neki najbolji. Ja ono, kad sam mlađi bio, meni je cilj bio VFC pojas, tad je VFC bio ono. Da. Ja sam vas dogovorio, bit ću VFC šampion, ludilo ono, i eto, to sam osvojio. Sad ja bi taj pojas uzeo, ovako bi ga prdoleknuo, razumiješ? Taj pojas, šitra će moja djeca piše po njega, vi čuju tata budala, zašto se tuko? Koga boli kurac za to? Ja sam ti ovdje isključivo, jer ja ovo volim, ja ovo obožavam i ne znam što bi drugo činio i ja ću se bijen. Stvarno mislim da ću se bijen dok me ne ubiju. Mm-hmm. Majke mile, mm-hmm. Nemam nikakav plan, neki povlačenje s dosta love, Havaji, to. Nemam ja uopšte taj ovo. Ja se sjećam tebe. Sjećam te se naravno iz VFC-a i FFC-a, ali sjećam te se, prvi put sam te vidio na, jesi ti tog sjećao, VFC Challengers. Da. Ti si tamo bio praktički najbolji izdanak istog. To je bio ko Future, samo mislim se zvao Challenger. Challenger, jesi, VFC Challenger. Ti si stari tamo, ti si baš bio psiho tamo. Recimo, baš si išao razmontirava trude, ono, bum, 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 agresiva. Meč je na 70 kila, znači ja skidam kila, ne jedem i ne pijem 48 sati. Vaganje na dan meča, kao za amaterski meč. Ja se vagam ujutro, uveče je borba, ja između jedem pice. Znači, nisam da zamislio, ali čašu vode ja popio. Sam zamisli u kojem stanju je moje tijelo. Ali, brate, glava opaljena potpuno i bijem se s Čečenom. Respektabilan, blbo, kako se kaže? Protivnik, znam, jako. Respektabilan, da. E, tako je. A sjećam se i tog Čečena i on je bio okej, dobro. Ja sam njega kao maljen da je neko šutio. Tamo su Pride pravila, penali, koljena u glavu dok je na pod, gaženje. Ja sam njega kao valjkom i samo sam otišao. I borio sam se za 0 eura. Challenger se radio za 0 eura.